Da kafa i kisela voda zajedno u današnje vreme mogu koštati samo 40 dinara, pokazao je Dragačevac Mladen Ravić, koji u selu Kotraža već dugi niz godina drži kafanu. Zadovoljan sam tom cenom, mislim, ja ne... Zadovoljni su pre svega gosti. Tako da ima malo i zarade na tome, nije baš da nema. Skroman sam čovjek, sad da vam kažem. Samo u sezoni poljoprivrednih radova dnevno se proda i do 100 kafa. Njima je znači bitan kvalitet da je rakica dobra i kafa. I to uslov da kafana u selu radi. Ja nisam na Zlatiboru ili na nekim destinacijama gde je bitan i kvalitet i kvantitet. I naravno cena tu prebira goste. Ja od ovih ljudi živim svaki dan, pogotovo sad u ovoj krizi. Znači moram da prilagodim cene i njima i meni. Za dobru kafu pročulo se i van Dragačevskog kraja. Ovo je tipična seoska kafana. I u nju dolaze mi sad i gosti sa strane koji su čuli za kafanu i za cenu na prvo mesto i da se uvere. Da li je to tačno? Kad su se uverili, njima baš i nije da ostave mi 30 ili 40 dinara, da belome malo nekad i časte i dobro mene, dobro njima. Ja svakog dana iz Čačka sednem i dođem u Kotraž da popijem dobru kafu, nije mi problem, iako je to 32 kilometra i vratim se uveče za Čačak. Verovali ili ne, ova kafana u Kotrži jedina je koja puni 9 godina drži cenu kafe od 30 dinara. I kako kažu, imaju računicu da radi.